reci, reci stari. Ću ja kod onoga bijelog sultana bit. Budi ti, brate, samo se vozi u tom sultanu, ako si rento već. Rento sme ovaj drugi negdje. E, dobro, budi negdje, budi negdje. Okej, okej. Jel hakuješ ti gore? Imamo sultan, hakuje, frajer. Ima šta oca, samo izaš. Ajde, počni! Ajde, počni. Ne, halo, skloni pištolj. Skloni pištolj, brate. Nije to sigurno kod tebe. Telefon, brate, telefon. Pa nemoj kurac. Šta, uspješno, šta sad, silazim, jel? Silazim. To je to. GG. Kaka sam majstere, evo ga. Nisam ni sliko telefona. Hajde, hajde, hajde. Ulazi. Klikni dole i drži pištolj. Ja nemam pištolj. Uspjeti jebote slika telefonom, brzo. Da, aj, sorry. On drži. Klikni, klikni ti dole. Počelo? Eto me, ja se vraćam u Zlatar. Znate kako brzo ide ljudi moji, uff. Al dobro, malo je onih kockica. Vidim već. E, sad mi nije dubao glas, al tako? Sirene? Jel' Brane? Nije. Dobro, dobro, dobro. Ulazi unutra, drži pištolj, isti na njem. Postovanje, postovanje. Adem. Evo ga motor. Jedno auto. Koje sam uslove, ljudi? Ja ću pregovarat sa njim, ja ću... U ledu. Ja sam dajem koje auto da vlazi. Niste obicni na njihov patlalni. Onaj klasalski. Da, da, klasalski, ani... To samo kidale vozaju. Saklio si za njega. Kako ćemo si plan podijelit? Kakav plan? Ko će šta imat kod sebe? Pa ne znam, nekako mi najsigurnije ova što ide u vodu. Ja idem koji je. Najbitnije te poraz. Taj što ide u vodu, te ga mogu izudarat. Najbitnije te poraz Rolex i poluge. A, imam ideju, blate. Znaš šta ćemo, ljudi? Ja tebi isti više neuspešno ti što lupaš. Da, da. Slušaj, znaš šta ćemo, brate, u vamu sobicu. Moraš više puta, moraš više puta. Da, da, da. Čujete ove, ljudi? Vamu ovu sobicu. Da, ustekamo nekoga u sobicu. Ne, slušaj. Ubacimo, brate, u sobicu. Razumiješ? Ubacimo to u sobicu jedno. A ovaj Tare, kad mi odijemo, brate, sa Zlatare, Tare dođi pokupi to. Zamisli. Može, niko neće. Ja smijemo? A pitanje je da li će to nestati. To jest. A nikad neće provjera... Tare, Tare! Da zovemo nekog manzemaljca da stoji tu, a? U nebitljivosti. Znaš šta ima novo, znaš šta bi ti mogao, brate? Šta? Da se ti dođeš vamo, ali da te ne vide. U blizini Zlatare, znači da budeš. Upadaš i uzmaš plijen i bježiš. Da, vrat. Hoćete li to? Ima li kono čakicu? Gledaj ovo, halo. Gdje vi tu ostavite gdje bude, kako zove, pobenik, nek ode sva policija i ja dolazimo, da. Da, ali vidi, sad što ja reći. Ima ko čakiju za slike? Ne, nema. Ne veze, imam ja, brate, kamerca i ako nestane, jebi ga. Vratit će se i to je to. Da, samo tiše, nemojte. Tu ja idem, jel, Zlatar? Da, ti ulaziš, uzmaš to, nosiš u stash naš i onda se vraćaš na presjedanje. Da nas i boli kurac ako padne. E, dođi ti unutra. Ćao, ćao. E, blate. Ja sam sve svoje stavio. Doci vamo, blate. I me nema Zlatara na mapi. 69 zlatnih lančica i 3 Rolexa. A gdje su to ostavio? Baci tu.
Dobro, tu je, tu je. Ajde. Stani, gdje ste ostao? Čki, mi nema zlata arena, ma. Tu je sve, pa nik, što će ti na mapi bude? Slušaj, slušaj. Ti, Tare. Ti kod opštine. Tare. Lokaciju. Še? Slušaj. Znači kad uđeš, slušaj, znači kad uđeš u Zlataru, lijevo vrata, ona prva, znaš ona sobica što ima, s lijeva strane. Okej. E, vidjet ćeš tamo kompjuter. Evo još jedan tavo. Znači kod kompjutera, onaj, priđi, aj sad što ja poslati, kako se zoveš tamo na, na website? Ne, telefon, ne mogu maknuti telefon. Gdje je šef, pošalj lokaciju. Aj, drž neko pušku na njih. Ajde, kako, ja pričam, ja ću pregovarat. Ajde, kako se zoveš na aplikaciji, Tare? Pišta na talcu. Pusti, stani, stani, stani. Namješćemo i to, stani sad. Drž samo pušku na njem. A idem ja trpno, začekajte se. Ne kreći. Božur, samo držite pišta na talc, molim vas, to mi je najvažnije. Tare, kako se zoveš na aplikaciji? Aplikaciji? Gdje šutite, malo pričam s policijom. Jeli, kak... Steam, jel? Ne, Discord. Husk. Dobro. Zašto poslati jednu sliku? Slušaj, sad ću ti poslati, čekaj sam sekund. Poslat ću ti sad sliku gdje ti stoji plijen, znači sobica lijevo, i uđeš u Zlataru. S lijeve strane vidjet ćeš, znači jedan kompjuter, piđeš kompjuteru, dole ti je sve ispod stola sakriveno. Ali dobit ćeš, znači sliku samo da vidiš gdje ti, znači tač, može? Eto. Ovaj, kako se zove, jel sve uzmam, znači? Sve, sve, sve uzmaš, nosiš teš i gas onda. Gdje? Ljudi, policija, alo? Nosim teš i bježim negdje, jel? Da, ne, onda čekaš presjedanje. Smo tu? To zva. Ask. Šefe! Gdje pošalj lokaciju, samo Zlatere, brz. Poslao sam ti. Boga jebem, koliko igraš ti već. Pa ne, novi sam baš. Baš si novi? Pa ne to okolo, no, ne znam baš. Dobro, dobro. Eto, dobio sam sliku. Znači, priđi kome i to je to. Reci samo kad da krenem. Ništa još, mi kad krenemo, pa ću vidjeti ili čuo sam. Ajde, ajde, molim vas, tišina dok razgovaram. Dobro, bate. Ajde, slušaj, kad kažeš ovo za spajko, ja ću ići vam provjeriti da li ima nekde spajko. Uh-huh. Tako da im slobodno reći. Uh-huh. Ovako. Kažete što ova divna policija može dobiti? Pa ništa, specijalno tri uslova i dobri smo. Znači, hoćemo slobodan prolaz, direkt, skroz. Šta o to smatra? Pa znači da mi je slobodan prolaz, da mi ništa ne sprečava put. Kao na primjer? Spajkovi, vozila itd. Sve što spada u prepreku gdje bi, što bi moglo oštetiti moje vozilo. Dobro. Ovaj, bez pitovanja. Molit ću lijepo da budemo kulturni. Koliko žele se da ću? 30 minuta. 30 minuta? Da. Ajde, da čujem treći uslov pa ću da razmislim za tih 30 minuta. Molim? Da čujem treći uslov pa ću da razmislim za tih 30 minuta. Zavisi kakav ti je treći uslov. Pa šta bi mogli? Šta bi mogli za treći uslov? Samo mi reci, jesi mi rekao to za pitovanje? Za pitovanje. Nemoj to, poništi taj uslov, pošto znaš i sam da ne smiju pitat pola sata. Ali ili koliko, 10-20 minuta, tako da oni poslije toga odmah, tako da poništi to i da ću nešto drugo. Ništa. 116, bez pojkova, bez pitovanja i ti gluposti ostalo. Kažete,
Treći uslov, koji? Malim? Gde ti samo otvorta vrata, meni zaključano, policajac. Gde otključujemo vrata? Ta, ta, zlatare, nemoj se zajebavat, prosto ćemo mozak. Je, otključeno je. Deli ti još jednom to otključaj, pošto meni, ja sam trepno, i sad opet. E, to je to, ništa, ništa. E, ajmo ovako. Treći uslov. Treći uslov, pošto nemamo neke ideje, treći uslov mi je da se svi moji uslovi ispoštuju. Slobodan prolaz 20. Ne, može da sva auta pomeri na jednu stranu. Na jednu stranu da pomeri sva auta. Čekajte, stanite, dobio ideju, stanite. Sam ja pametan ljubav. Rekao je da, kolega, da stavite sve aute na jednu stranu. Gdje je kolega da istave? Tamo, pravo, ovako, iz ovaj zidić sva. Tamo nije, gospodine, tamo nije put. Može, vidiš da je ovaj tvoj kolega stavio to auto, pa nije put, hajde, možeš iti. Ne, ajde ovako, nek stave ovako tu, vidiš uz ovu stranu zida gdje ti stojiš, ali da auto bude okrenuta prema nama. Mm-hmm. Ja, tako je, bravo. Mm-hmm. Dobro, ali imam ja jedan samo... Jedan, pozlat, vlači. Može. Znači da mi pustite taoca da pretresem, da vidim da li je on u redu, vi poslije nastavljate. Možeš i da ga ubiješ poslije, sve jedno. Ja neće ga ubijem, nema vajde da ga ubijem. Evo, dobro. Samo kad završiš sve, reci da si završio. 116. Ruke gore. Pomakni se. Slušaj, kad ti kaže da je sve završio, ja ću izaći i provjeriti da li sve to napravi. Kad završi to resti, sam Husk kreni, ja ću doći. Polako, nešto i odmah. Prvo ćemo mi da ih odlučimo. Se tresem, ljudi. Pogupli se, a ja. Oj, miševa. Koji ste vi miševi? Molim. Djetka, mi smo mrtvi panduši. Plema nama. Plema nama. Znači u redu jedan ovak. Ne praviš da se nervirat, nikad se razvijaš, opet. Ti izgubi pare, bog. Kidero, ne seri, kad smo te uhvapsili, plako si. Ajde, tišina, jebem vam, boga da vam jebem. Ma dobro, to za noge. Alo, tišina. Vidiš tu. Nek neko drugi drži pištolj životak malo da opusti prst. Dobro ovako, a? Ajde. Ajde prvi. A šta onaj Taurus na početku glumi? To je moj je to. Svi ovde. Svi vamo do zida. Prosviraj Taurus u mozak, ajde vidim da nešto ne jebu uslove. Ne, gospodine, ne vidim tako. Sve stani. Nije. Šta ti se uzvali? Nismo mi toke budale. Evo, ćemo dode ovako, ćemo ovako ostati. Samo što se tiče drugog gostova, mogu vam dati 25 minuta maksimum. Može. To u redu. Ajde, hoće ovaj u normalitu. Ajde ja ću malo taoca. Neka. Ovo je glumi kretena. Stavite sve normalno, lepo, kako sam vam rekao, nemaj talac, malo pulke, da nas nema da pokupite. Leci tom prijatelju, policajcu, da dao sam dobar. Ove opozorne strelove, da ću mu u glavu posvirat. Šta kažeš, Lacu? Jel dobla? Tacka da vidim, op! Gdje reci, ono ne puca više, bre. Ne pucaj! Izrašetat ćete kupičku. Da. Al samo njega. To je to, blate. To je to, a? Da, ajde, ustaj, taoc. Daj mi taoca, slobodan se ulazi. Stani, da provjerimo da li se to napravio, drži sad ti pišta. Jesu. Čim pretrešem taoca, možeš da cepiš. Op, ovaj nek vlati odmah iste skundi ili taoc ide, alaha mi sad. Znači, alaha. Cackaj, hoće se ti vlatiti auto ili ostajec bez taoca? Hajme, leci. Ajevo. Ajmo, znači to smo... Nek on vlati vozilo. Daj ne, vrati ovog tvog, hoću pričat s onim koji mi je došao ovdje. Cackaj. Uzi unutla, uzi, brate, traži tebe nešto, neki spisak. Pretresemo taoca, pusti ih da uđu u
između ovo. Ma kakve su to gluposti, kakve su to gluposti? Šta? Ti da uzmeš tavo sad da pitaš. Ne, ajde. Ti se razumeš što sam ti rekao? Nisam te čuo. Mi ulazimo u vozlo, vi plete sa te tavca. Samo ja da pretresem tavce da vidim da nije nešto u njega izcepio. Makni ove svoje policajce ovdje s ulice, nemoj da ga... Da, blate, da. Si rekao da se vozila parkiraju, nisi rekao da budu... Dobro, onda imamo plavo da ih gazimo, jel tako? Ako nam, ja sam rekao slobodan prolaz. Slobodan prolaz, evo ti slobodan prolaz, vidiš. Pa dobro, vidim da mi policajac stoji direkt uz kola, ja ne mogu da uđem. Hajde, idemo. Klani se ti sad. Leri se i ti vas dvojice ulazite unutra, koliko vas ima tu da pregovaraš? Vrate, drži pistol na njemu. Ti nisi tu da ti postavljaš uslove. Ajde, ustani. Spremni za pokret. Ajmo. Polako izlazite van na polje, hajde povako, povako. Ti sam reste, haska krenu, to je to ja. Dobro, vrate, dobro. Sud, sad me tlema upatila. Isto, vrate, će neko drugi da vozi. Vozi, vozi, vozi. Maze, ajde, vidimo se, mamci, bye, bye. Juh ti boga. Sad tišina. Gas, gas. Bravo. Samo tišina, samo tišina, samo tišina, molim to. Tišina, halo, pusti ga. Ne. Jel idu? Odi pravo tam, odi. Tu. Tu te neće, to je to, bravo. To, stani tu. Ma gotovo je. To je to. Aska, mi pobjegli. Ugasi. Mi smo pobjegli. Znači, blate, ja sam doca. Dobro, stani. Čečeš debilu. Aha, dobro. Nemoj da te zatvorim. Šuti. Dobro je, šuti, nek. Nemoj još ići, Aska. Helikopter. Pobjegli smo ljudi, to je to. Idem. Ne, još tu su blizini. Jesu odmah svi ušli u vozle, ste gledali za? Čuje to? Ne, svi su bili, ali problem je što moraju okrenuti jedan su za drugog a jesu. I se zabije. I zato sam ja dao taj uslov. A stani, jesu li, kako se zove, u heli? Ne vidi on tebe, nema termal. Nema? Da. Ne. Slušaj, jesu li svi one, kako ušli u vozle odmah? Nije niko bio van? Da. Ne može, Zlatko, zaključaj Zlatar. Oj, znam se to. Aj, Semin. A ne moguće, to ne smiju rat. To ne smiju, brate, rat. Smiju to radit. Čut. Idi se presvuci u default, znači normalno, i ovaj vozi se tamo oko Zlatara, nemoj imati... Ništa kod sebe nemoj imati. Ja krećem. Ajde. Slušaj. Čut. Jel možemo mi opet opljačkat Zlatar? Čut. Za 45 minuta. Ojebem ti. A znam suspjene, brate, plan pljačka Zlatar je 30 sekundi. Kidnapujemo polcajce da nam otvori. Bravo, pa sve možeš, samo polako. Kako vam je neobično, bez mog glasa? Alo, ima li ko vole da zove? Šuti, nemam telefona, a ne pa da napavim to da izlazi naredni. Imam ja. Šuti. Tu nemaš vole. Aske, jel se živ? Kako nemaš? Čut, sad ti ćemo. Aska. Uzo sam, idem. Sve spokupio. Yes, bravo. Tu. Bravo. Nosio moje. Ništa, brate, odo. Odo. Mi ih obrnuli oko malog prsta, je. Brate. To je to, najjača pljačka, ja mislim. Brate, pokazaš ti poslije na kamerci, brate, bukvalno 2 sekunde mi je trebalo. Ali ovo se okretanje vozila ti je to. Ojko, prejako, je, ne možeš skontat nikako da je tamo, je. Pa da, samo tišina. Jesi ti na dešu možda? Ja sam. Ode se obuć normalno i voziti se ovdje. Brate, samo to stavu, staješ i gotovo. E, momci, šta pijemo večeras? Mogli bi u Bahamu malo zalutat. Ništa, brate. Ajmo mi gore još jedno ono, da opljačkamo sve Zlatare u gradu. Ništa, brate, zove Zalome, sprema se napad na njih. Ajde, vala, da kad smo krenuli sve redu. Aj, brate. A znaš šta mi je najgore? Ja kad, brate, pobjegnem. Ovo je za mene. Lažeš. Ja. Ki sivi auto. Brate, znači, samo gas. Biši. Ništa, ti vozi u apartmane, ostavljaj, beži u kurac. A kako apartmane, odu steša sad. Ajde. Gdje god hoš, sam beži neće. Slušaj, znaš šta sam, e mene, brate, najgore kad pobjegnem, i onda kad čujem ono pobjegu, stoj. Ti steš, efe. Gotovo, ja se tu već počnem gupit. Aj, vi što čekate na presjedanju, aj, odite do njega da mu pomognete, da ga neko prati to. Zovem ča, volet.
da nije sam. Sa starikom. Neka nas odješ malo. Ja ću volet zovit. Nemo, Bog zna gdje ste spomenuti. Neka ljudi. Lako nam je volet zvati. Dobro, pa nije Samante bilo. Ma i da je bilo. A kakaj i ona bi se okrenula? Brat, ne, ona bi čekala dole. Na stepenicu. E, da, ona bi na rubu bila. Znaš, dobro, sad je bio RIS, pa nisu organizovani kompleks. Dobro. Da načelnika popustili bi. Ne, veze, ekstra smo bježali. Bježali bi sigurno duže. Robert bi srao 100%. Mhm. S Robertom bi još stajali unutra. Opa, evo ga, jel? Još je helikopter u zraku, vidiš. Ma ne čuje nas, šta si šuškaš ti povukte, na tihost. E, topala. Eko! Ti ili čujem, si, slušaj, ti ili si na tiho ili ovaj slovenski mio zvuk ima jake... Ej, imamo preslačanje dok od burgera. Ma znam, ali valja brate odavde izaći. Pa brate, ostavi ovdje auto, sve staviš u gepek. I brate, skinemo sve sa sebe i srčemo, uzmemo ovog boleta. A šta misliš brate na ovo preslačanje? Japa, hajmo to. Ne, znaš šta ima na ovo. Zamislite brate na preslačanje da idemo ovo gore. Iznad vinarije. Ma kako iznad vinarije, evo ti tu preslačanje 200 metara do. Da, brate, sam što imam kod sebe malte neveliki kaliber. Šut. Sjebat ćemo se ljudi, stani tu. Uzet ćemo novo auto, aj stani tu s autom da ostavim. Samo da izađem, neću. Ma nemoj izlazit. Neću. Ma brate, vrati ga podono da ga ne vidim. Halo, debilu. Neće, buk, te da idemo odavde, sad ćemo dole izaći na cestu. Stavite sve u pretnac. Ja, hajde. Ne izlaz na cestu dok ne pozove Valet. Jesi zvao Valet? Šta? Vidite si pantalone, nemojte biti goli, samo majicu i masku, nikako goli. Če smislit... Murija. Budizam ili šta je? Murija. Pucaj brate, nema šta. Ja pa šta beži? Nemoj prema kolima, debilu. Ma ništa, ja uzmem auto da. Stani. Ja uzmam auto. Ja sam pobjegao. Ide iza mene, Murija. Da, ja sam hodao. Niste trebali trčati, vidite, ja sam hodao normalno i mene nisu ganjali. Pored mene tri patrole. Ide iza mene, Murijak. Se ispali. Ne veze, bježim ja. Mene ganjaju. E, dečki, jel najvažnija poluga je onaj, Rolex, jel tako? Da. Slušajte, majde uzovite Vale, znači bježim ovo mi. Čije vozilo? Presvuku, ali ako mene su tu svoda i vidjeli su me da bježim ovuda. Vidite. Cio sam pušku, bacio sam sve.
Ja sam mislim pobjegao. A ne moguće. Jeste pobjegli vi? Ja sam uzao čopera, brate, ja sam presvukao se. Dobro, prate mene još. Ne, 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 ne. Pobjegao sam ja. Treba mene. Sački, sački. Ja sam na čoperu, brate, ja doći lagani. Dobro, vidi, ja sam te, brate, gore, Vinewood. Uhapšen, uhapšen, Norris uhapšen. Ko je Norris? Dečki! E. Ja uzo, oni 152 lantan ga, znate. Ja. I kako se zove, ja stavio stash, ostalo 2. Je to prošlo? Prošlo, dobro, bitno je sve. Ste to još čuli? Šta ostala dva? Bitno to toliko. Dva ti ostala dole. Jeli, ostala ti dva u zlatari. Ne, ja stavio, ja uzao 152, stavio stash, ima dva sad. A poluge i ovo je... Moraš u jedan isti, valjda nastek ovo jedno na drugo. Da, možda se nešto zbaglo, a ne veze. Jesam, što? 52 uzeo odjednom. Brata, koliko je lanas težak? Ne, veze, nema veze. Slušaj, imam ja, brate, sve... Vamo da je ubačeno sve. I lanas 10 ct piše, ili lanas nešto. Koliko je težak? Jesi ti 100% pokupio sve tamo? Znam, znam. Opiceri. Apologa i 3 Rolexa su tu. To je najbitnije, buraz, lance su. Pa da, da, da. 2000, buraz, jebeš lance. Jedan komad. Aj. Imamo, znači, 30.000 apologu, imamo 2 Rolexa, uspo 10 ili 15.000, nisi sigura. 60.000 smo uzeli, dobro. On je pokupio. Ali, brate, zlatni lanac, ako je 1, 2, 2K, znači, brate, to je 300.000, bo. 1, 2K, buraz, šta ti je, brate? A 150 lanaca bi... 10, 10, 10. A 10? Ma šuti 2 sekunde, brate, trebalo. Lokacija zvekta. E, hoće li moći neko doći po mene? Ja, po tebe, ti ćeš? Stani, ja mislim da je PD sa helim iznad mene. Da, da. Heli me prati. Jesi. U Sandiju. Imaš nešto kod sebe? Pa nemam, brate. Stanite, ovaj, ovo ono, i ja produbljio glas, ja rekao, izvolite gospodine, i meni kao, ma, ne sliči mi ovaj da je nešto napravio, i pustio. E, ali vidjeli su, oni su bili on foot za mnom, kontaš. Ja skočio dole na prodavnicu, postavio pušku dole u onom za preslačanje. Ko me pomoji za garoka? Čuti. Ne, pokupit kod skate parka, kod Vispuć Pidija. Eto me idem, ja ću bogati. Eto, i za tebe sam, Brian. Bravo, Megan. Što on, šta je, nisam ga udario. Brate, ali ima PD termalnu? Ima. Nemaju, imaju samo onaj, neću bižem. Ma imaju, brate, termalno. Može vidjet
A vidio me brate, ja ispod mosta sa krenem, frajer stoji iznad mene. Jesi, evo ja, kod skateparka. Brate, evo me Vinewood, bok, te vidio, imam Sandy. Izgleda da je najboljem vozač suđeno večeras da padne. Opštena, opštena. Brate, evo ulazim u grad, znači u Vinewood sam gore. I sa mercom ili? Ma da. Pobjeg u buk, ti idi u Sandy, sam se heli stvori iznad mene. Ja sam sa brate na motoru, brate, ali ja ništa. Ne, Noris je pao, zasad sam. Ja samo heli. Ti si smečko. Iznad, kod jezera sam bukvalno, evo heli ide iza mene. Evo ovo je... Negdje... Neki brod, nešta, buraz, na aerodrom, ne probaj nekako izgubiti. Niko da se dva kopljačko jebo, da stavi tamo. Ovo, nijemo niko. Zato što niko ne ljudi, htjele sa kom. Ljudi, moramo mijenjati frekvenciju, ove bao, ako mu ovi speedi, ja uzmu frekvenciju najbolje. 240.2. Bravo, a čuje radio, frajer, ajde, dođite svi sort peterije pa ćemo zagovoriti. A kako, buk, ti da dođe? 240.2 svi, ajde. Ma ja ovoga sa heli ne mogu da ga izgubim, bok, ti da frajer me loko život. Ma kaki frajer, samo stane na jednom. Može help, ljudi. Ja ne mogu mine trebati. Provjera veze, jel se čujemo? Ti s mercom bježiš. Oj, bok, ti ja ne mogu da mijenjam radio, vozim. E, meni je merc pokvaren. Znači, presjedan dok nije došlo vozilo nikakvo odmah. Kako se isključuje tempomat, brzo govorite. Isključ se. Mislim sam da je pokvaren, bok, ti dio. Evo me kod Brianove ove autoplaca. Je solo. Da, sad čekaj, mislim da sam heli izgubio. Da, izgubio sam heli. Te stvari znam što ima od oruđa i... Aj, može li sad neko doći po mene? Evo, dolazim ja. Gdje si? Prolazim ranč. Nek šta dođe. Ja sam, brate, na motoru, gdje ste, ja sam kod glavne. Idi, brate, znači, ček sam sekund, uletim ovdje s psarkri. Ako se ne stvari ponovo. Znaš... Ti na Vajmbu, ili možda Vajmbu da dođe, znak. Ne šanse, brate, to me daleko. Čekaj. Heli opet iznad mene, brate, nije ovo realno. Brate, heli, naš kad sam ga ostavio, frajer iznad mene. Gdje si ti sad? Brate, sad ću na ranč. Ovo, brate, nije nešto u redu, majke.
Kogo da vozi heli? Ova je zajebo brate i onoga Žileta, jes majke. Nije nego Nelet. Nele, ko već vozi, ne znam nija. Evo ga, motorista, idi tamo gdje zbio sad. Samo nastavi pravo. Sad ću ga okrenut ovdje. Izgubio sam heli, gdje si ti motorista? Pravo vam sam produžio. Dokle je sad? Jesi prošao ranč? Prošao sam ranč, brate, evo me vamo... Jesi blizu ove bauštele, šta već ovo? Bauštela, da. Evo me, dolazim. Halo. Koč. Halo. Branitelj je ranče uprošen. Koč. Koč, da sjednem. Ne, onaj drugi. Kod policije je tam. Gas. Tam dole, pravo. Ne izlazi. Samo desno, lijevo, desno. Ajde, neko po meni sred pećerije da... Ode, ti pravo na heli. Aj, evo ja ću. Heli iznad nas. A nemoguće, brate. Opšteno, heli iznad nas. Au, brate. Da ti mene vratiš opet, brate, onaj... Čuješ? Opšteno, brate. Ideš dva nasa, brate, svoj. Okrenu se heli, hej! Ne seri! Vos, gaz. Desno. Brate, Fred je mislio da sam dal u sultanu, ja. Ono mi je, merc. Čuješ? Okupio sve iz merca. Nisam ništa ni uzmao, šta je bilo u njem? Glokovi ovo. Nisam, brate, jebi ga, nisam rekao, nisam vas čuo. Jeste vi premijen bili radio, ja sam vozio. U mercu su ostali pištolji, jebi ga. Jel' čujete? Da, jebi ga. Nema veze, ajde. Evo, heli, ja iznad tebe. Mora skretat. Sakri se tu ispod drveta nekog nešto. Vidio te heli, jebi ga. A brate, nemoguće, znači ovo je neki Snickers. Dajte nešto, brate, kod vinarije, nešto. Preslačenje ima vam pravo. Opet iznad nas. Treba kome pomoć, ljudi. Ne treba sada. Okej. Krenuli Charger i Victoria gore ka golf terenima. Sjeda, brzo.